ručno, ja sam. A vi ne čujete da ja sviram? Da. Što radite? Na nas igra. Ajde. Baš vas brig. Futbal. Da. Ajde. To je muški balet. Ajde, hoćemo da radimo? Hoćemo. Završite. Čekaj, majstore, je li to danas kod vas sportski dan? Da otvorim samo, ali ćete da mi otvorite. Ajde, ajde, sačekat ću ja da završite, nije problem. Može, može, ajde. Kontra, kontra, ajde, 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 može tako, ajde. Može, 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 ajde. Pa dobro, nije loše. Odlično. Ko vozi ovdje? Završili. Mi smo, tek ćemo počinjemo, šta ćemo dragimo danas? Mi smo ovdje se tako nekućali sa muškim bolestima. Sad ćemo da ih poteramo, da... Šta radimo? Da ubrzamo proces. Kao i uvijek što smo bolesti. Šta ćemo da radimo? Šta zadnji deo? Ceo? Zadnji deo. Ali ćemo puno pomoći, ćemo ono nešto malo. Možemo stavimo nešto malo, možemo nešto puno. Mlađe osobe, starije osobe. Mlađe su bračni parni. Mlađe bračni. Znači, bit će beba. Ajde. Prognoza. Ha, kako? Nema čovjek. Boja. Nije, piše, piše. Teba, pa dobra, nije tu svoje. Svako svoj alat, pravi majstori. Samo da znate, mene snima ti to da sam ja uradio sam sve ovo. Susret ekipi Pozajmi mi auto. Ovoga puta uradili smo automobil koji su nam dovezili marke Vento. Na ovom automobilu uradili smo zadnji deo automobila zatamljenosti 85% sa odličnom toplotnom i UV zaštitom i u slučaju da dođe do nekakvog udara i loma stakla, folija će zadržati da se ne raspe staklo u komade i nadam se da će vlasnik ovog automobila biti zadovoljan kao i prošli put našim radom.